E pa drugari, danas ćemo ovim videom se potruditi da prikažemo sve lepote reke Moravice koja prolazi kroz Sokobanju. I nećemo mi mnogo pričati o njoj, pustit ćemo vas da uživate u njenim prirodnim lepotama sami, bez našeg prisustva. Kao kad bi gledali svojim okom, tako ćemo mi kamerom da prođemo kroz ovu predivnu reku za vas.